Jako mi je drago što je moj gost Bogi Mitić, prvi čovek javne biblioteke iz Doljevca. Pa već znamo, Bogi je dobio i nagradu, onu prestižnu, pre 2-3 godine, je li tako? Da, 2019. godine. 2019. godine za izuzetan rad u kulturi i doprinos. A uprkos pandemiji, uprkos koronavirusu, dešavaće se nešto i u opštini Doljevac i mora se dešava, život mora da ide dalje, pa baš danas spremamo Burek Džijad. Bogi, još jednom dobro jutro, dobrodošao i neka sa srećom bude današnja manifestacija. Dobro jutro vama, vašim gledocima, hvala na lepim željama. Da, danas je druga po redu manifestacija Burek Džijada koju organizuje javna biblioteka zajedno sa Unijom pekara iz Niša. Tako da očekujemo danas baš veliki broj naših građana iz naše opštine, iz okruženja. Delit ćemo besplatno burek, pravimo onaj burek od 2 metara, on je negde oko 200 kilograma, tako da će biti zaista interesantno. Pored toga imamo i dobar kulturno-umetnički program koji će se posle deljenja bureka održati u biblioteci. Dolazi nam kulturno-umetničko društvo koje radi pri Narodnoj biblioteci u Merošini. Mislim da ćemo napraviti jedan lep dan. Kako i vreme danas. Ma da, jedna stvar, našim ljudima je potrebno druženje, Bogi. Pokazali smo, ako išta dobro iz ove pandemije proizišlo, to je da smo shvatili da je ponovo važan i bioskop, i pozorište, i sabor, i manifestacije, i koncert, i razbibriga, i druženje ljudi. Jesmo, ako ništa drugo, onda to je i gotovo da nema manifestacije, da nema naroda. Prošle godine je to bilo u sali, bilo je loše vreme, a danas kažu idealno, danas je sutra idealno vreme, 25 stepeni, predlažem da to bude ispred, može? Da, tako je ispred. Lep je onaj plato. Biće ispred, imamo tu fontanu pored, na ulazu u biblioteci, plato je odličan i najverovatnije ako bude lepo vreme bilo, mi ćemo to sve lepo i kulturno-umetnički program deliti burek. I bit će to ispred. I ne morate da razmišljate o epidemiološkim merama, budući da kad bi radili u zatvorenom prostoru i onda i ograničen mali broj ljudi i zaštitne maske i sve to na otvorenom prostoru je na tako otvorenom prostoru situacija drugačija. Malo drugačija. E sad kažete, burek 200 kila. Tako je. Peče se u Malošištu, pretpostavljam. Peče se u pekari Esnaf u Malošištu. Već su krenuli sa pripremom, eto, pripremaju burek. Malo kasnije se peče. To je umetničko delo. To je zaista čudo napraviti takav burek od 2 metra u prečniku. Pa da, mi smo i prošle godine imali taj burek od 2 metara. Podelili smo građanima. Mislim da je zaista vrlo interesantno i suština je u tome. Mi smo mogli da kupimo burek i da podelimo građanima, ali ovo je zaista interesantno napraviti ovakav burek za, da kažem, za Guinnessovu knjigu. I nije loš, to je interesantno, nije loš ukusanje. Da. Pa prave ga majstori, majstori koji se bave time i danas to rade, tako da bit će ukusan za sve građane danas, a s obzirom da je i besplatan. Taj moment, Bogi, obrni, okreni puno znači našim ljudima. Mada, gledam, kad je bila burekdžijada ovde, dani bureka ovde u Nišu, 4 dana, da je bilo još 10 štandova gde se prodaje burek, bilo bi redova. Dakle, ponekad i kad košta ovaj merak ljudima bude, a ovo je 2 metra zaista lepo izgleda. I gratis jogurt, je li tako? Tako je, Milhouse, lekara, da. I to smo čuli da ide gratis. Da, dobit ćemo 500 čaša jogurta. I to će se podeliti danas građanima, tako da zaista zaokružili smo taj ciklus komplet. Deljenje bureka, program i očekujem danas o 14 sati kada počinju da se okupljaju ispred biblioteke, da će zaista svi prisutni uživati u svemu tome što smo mi pripremili. Da, 14 sati okupljanje, oko 15 sati podela bureka, 16 kreće program. Mada se družimo, ono, kao nekada kad su bili sabori, ja znam da nas Bogi u ovom času gledaju dobar broj ljudi u Doljevačkoj opštini i delu Dobrića, tako da izvolite. Dakle, centar Doljevca. Ali ono što, o čemu bi još želo da govorim, da najavimo i Miholjske susete sela. Znamo nas dvojica kako je to nekada bilo. Ja sam imao i tu sreću da izveštavam malo sa tih susreta sela. Tamo 90. godine dok se nisu ugasili. To je bilo fantastično. Pa reći vam, evo, javna biblioteka u Doljevcu zaista i u prethodnih nekoliko dana imali smo i književne večeri,
Pa evo sad imamo dečiju nedelju i to smo lepo organizovali, obilazimo škole sa nekim našim gostima, glumcima, zabavljačima i tako. Od 11. sada imamo dečiju književnu koloniju koja je jedinstvena u ovom našem jugoistočnom delu Srbije, a možda i u celoj Srbiji, gde okupljamo 12 deci iz cele Srbije. Deca borave kod nas od 11. do 16. Obezbedili smo smešte, obezbedili smo ljude koji će sa njima raditi, to su mentori i to je jedna vrlo interesantna manifestacija. Ono što ste me pitali, Miholjski susreti sela u Malošištu, znači održat će se ta manifestacija u Malošištu, to je prva manifestacija i to je naša lokalna samouprava aplicirala kod Ministarstva za brigu o selu. Dobili smo projekat, dobili smo 500.000 dinara, gde ćemo novac utrošiti u program. Program traje 4 dana, znači od četvrtka do nedelje. Imaćemo tu takmičenje u šahu, gde ćemo kupiti sve ljubitelje šaha, znači imaćemo i pojedinačno takmičenje i ekipno takmičenje. Imaćemo takmičenje u pikadu, znači okupit ćemo takmičare, znači i mlađe kategorije i starije, ali već imamo iskustva. A fudbal, Bog je? Fudbal je u toku, znači fudbal je i zbog toga nismo hteli. Da, fudbal je u toku, takmičarska sezona je, subota i nedelja, zato su ekipe su i zauzete i zbog toga smo malo to tu, da kažem, izbjegli taj deo. Ali hteli smo obuhvati u malo i stariju populaciju, malo i žene, dame, kada reč o pikadu i tim stvarima, tako je. Pa prvenstveno za žene. Jedna stvar je interesanta, hvala Bogu da u našoj dolini Morave, u tim nizinskim selima života ima i da i mlađi sve češće ostaju tu. Kad je reč o brdsko-planinskim selima, tu neka budućnost i ne postoje. Tamo gde ima života, treba unaprediti taj život. Od infrastrukture preko interneta do susreta sela. I ja pozdravljam to s obzirom na činjenicu da znam kako je to neka i koliko je to značilo ljudima u ona vremena. Da. Malo pre ste i pitali, evo i da se nadovežem na vašu priču, Miholjski susreti selu u Malošištu, to je jedan deo od onoga što je nekada bilo. Mi ćemo 16. i 17. okupiti sve one koji pevaju na našoj teritoriji, znači opštine Doljevac, i pevaće. Znači jednu izvornu pesmu, jednu narodnu pesmu, i to će biti takmičarskog karaktera. Okupit ćemo folklorna društva, znači sve one koji rade na našoj teritoriji. S obzirom da imamo vrlo mali broj folklornih društva, to je Pukovački vez iz Pukovca i Čapljinac, gledat ćemo da pozovemo u goste iz Prokuplja, Kuda Brašević, iz Bojnika, već smo dogovorili, Svrljig nam dolazi, tako da imamo jedno 7-8 kulturno-umetničkih društva koji će prikazati ono naše kulturno nasleđe ili našu tradiciju u 15 minuta. Znači svaka ekipa ili društvo imaće 15 minuta gde će prikazati svoj program kroz pesmu, igru, instrument i običaj neki. Tako da će biti vrlo interesantna manifestacija, to će se održati na otvorenom prostoru, znači ne u sali, u Malošištu gde smo iznajmili binu, profesionalna bina, sa rasvetom, sa ozvučenjem, tako da će biti vrlo interesantno i očekujemo da nam dođe i ministar gospodin Krkobabić tada. Samo vreme da nam ide na ruku. Pa i to gledali smo evo, ja gledam prognozu sada. I mislim da 16. i 17. bit će negde 23 do 25 stepeni. Evo, uhvatili smo danas odlično, danas idealnih 25 stepeni tokom čitavog dana, sunčano i sutra idealno, ali o četvrtka li proći će taj kišni period, tako da, evo, gledam 16. i 17. kao obećava. Da. Bog i drago mi je bilo da ste došli da najavimo se ove događaje. Bože zdravlje, nas dvojica se vidimo već u 15 sati, nešto pre 15 sati u Doljevcu, malo da se družimo i tamo i da između ostalog i Žika snimi taj burek, malo. Ja bih voleo da to vide i malo šire, da se vidi, sad ne znam koliko je vaša televizija, gde sve to vidi. Široko, daj Bože se gleda, trudimo se da naš to više ljudi gledaju. Drago mi je da vide jedna mala opština, da i mi pokušavamo i radimo i gledamo da i naši ljudi u našoj opštini, eto, imaju takav jedan normalan kulturni život.
jako bitno. Hvala Bogi, još jedan. Hvala i vama. 1. oktobar je bio dan posvećeni brucošima, studentima krenuli novu sezonu. Bili smo na Filozofskom fakultetu, gde smo poželjeli sreću budućim studentima. Evo kako izgledalo taj dan.